Osam finalista borilo se za pobedu u Beogradskoj areni pred blizu 10.000 ljudi. Sa osvojenih 213.664 glasa publike, Stefan Petrušić iz Smederevske Palanke odneo je pobedu u petoj sezoni muzičkog takmičenja Zvezde Granda. Kakvi, neću imati još mnogo vremena. Presvićam se. Mama, hvala, mama. Hvala svima, hvala svima, hvala. Hvala svima do neba koji su glasali za mene, koje nisam izneverio pesmom, pevanjem. Hvala im od srca. Uživaju u ovome što si večeras postigao. Hvala, naravno, hoću. Veliki, veliki pozdrav za moje glasače, za moje Palančane, za celu Srbiju, Evropu, svi koji su glasali za mene. Hvala vam puno. Da li ste očekivao pobjede večeras? Nadao sam se, iskreno nadao sam se pobjedi, naravno. To je neki cilj koji je, kada smo ušli u arenu, bio postavljen. Da li je bilo treme u ovom zadnjem krugu? U ovom zadnjem krugu, naravno, ako mi verujete, uopšte nije bilo treme. Imao sam tremu u predzadnjem krugu, ali večeras kada sam saznao da sam sa Ivanom u finalu, meni je prosto nekako laknulo. Gde ideš posle arene? Ne znam još uvijek. Ivana Pavković i Stefan Petrušić su ostali u samom finišu takmičenja, a ono što je posebno interesantno jeste da su se oboje u takmičenje vratili iz baraža, te da su uglavnom pevali pop pesme. Pred izlazak na scenu razgovarali smo sa Ivanom koja nam je prenela svoje impresije o finalu. Pa ne znam, ja ću dati sve od sebe i naravno svako od nas se bori, nada se najboljem, narod je tu da presudi, šta bude bit će. Zabavnjake ili gledaš narodnjake? Zabavnjake. Kad sam pevala narodnjake, ljudima sam bila neprimetna, pop muzika me je vratila u takmičenje, to mi najbolje leži, tako da ću večeras pevati pesme sa kojima sam se onako baš izbojila i to ću pevati večeras i nadam se da će to ispasti dobro. Ti si pobedu vratila su baraži, evo po našoj areni, da li si uopće priželjkivala ovakav san? Najiskrenija, kad sam krenula s takmičem i kad sam uopšte prošla, uopšte nisam očekivala da ću stići do ovde i zaista sam presrećena, za mene ovo preveliki uspjeh. Evidentna promjena što se tiče tvog stajanja od samog početka takmičenja, pa evo do sada. Pa dobro, ja sam imala veliki problem sa ožiljkom, sa nogom, nisam imala iskustva, upala sam tu i stvarno sam bila ko pala s Marsa, bukvalno. Tako da, kada sam ispala, shvatila sam da nemam šta da izgubim, tako da sam se potrudila, dala sve od sebe, promenila styling, počela sam da hodam, da se krećem, zato što sam imala baš veliki problem i eto. Koliko su ljudi, odnosno stilisti, šminkeri, frizeri koji su bili okupljeni oko tebe uticali na tvoju promenu? Jako dosta i hvala im na tome. Ja sve njih doživljavam na neki poseban način. Tako da sad Ivana mi je Ivana. Koliko su neke vaše preporuke uticale na same pevače da promene? Da, Ivanu je uticalo baš dosta. Znači, naterala se me da uradi na dogradnju kose, što je se postavilo kao pun pogodak i svi su primijetili promenu, skratila se me suknjicu, tako da je počela da nosi kratko i svi su oduševljeni. Pa, odlična prilika da se mladi pevači koji nisu poznati široj javnosti promovišu i da sutra snime svoju ploču, kako se to kaže, i da sutra ih narod poznaje, a svi oni imaju svoje kvalitete, tako da je super što postoje Zvezde Granda. Koliko su stilizovani, dobro ili loše bile ove Zvezde Granda? Pa super, zato što su se profesionalci pozabavili njihovim stylingom, tako da većina njih je stvarno bilo super stilizovan. I muškarci i devojke. Ti si
Neposredno posle skandaloznog nastupa Amy Winehouse na Kalemegdanu, Moby se obratio svojim pratiocima na Twitteru i prokomentarisao debakl svoje koleginice. Muzičar koji je spektakularnim nastupom oduševio beogradsku publiku i spasao veče odličnim koncertom, neposredno pred izlazak na binu na Kalemegdanu obratio se svojim pratiocima na društvenoj mreži Twitter. Ne poznajem Amy Winehouse, ali se najiskrenije nadam da će neko od ljudi koji su joj bliski intervenisati i pomoći joj. Ovo je stvarno potresno, prokomentarisao je muzičar nastup svoje koleginice, koja je vidno alkoholisana, bauljala po bini i mumlala, pokušavajući da otpeva neki od svojih hitova. Na scenu je izašla potpuno van sebe i do kraja nastupa koji je publika ispratila zvižducima i uzvicima negodovanja, nije uspjela da se pribere i otpeva ni jednu pesmu. Sjajni bend koji je pratio uložio je nadljudske napore da spasi svirku, ali to nije bilo dovoljno pa se veliki broj gledalaca koji su na Kalemegdan došli zbog Amy kući vratio razočaran.